Ah, é, precisa. Até mais, pode. Eu vou me olhar, prietelho, que trafica do nó. Nikde na u životu, baru pesmi, nek me voli. Dobre. Ajde, ajde, ja sam. Sad ne mogu vas nije. Ajde, drugu ćemo, neću. Ne, nastavit ćemo, neću. Ajde, iskom taj pa ćemo dalje. Ajde. Kako to tako na bazenu? Evo, napravio sam pauzu. Sad splakava sa tobom. Hoćemo tu ili... Hoćemo... Ja sam rođen! Dobra, dobra. U cveću livada čuvar stada pokraj reke gruže, al zavole iz Milošec. Za usnama ko pupolja kruže, pa kaže bele ruže, a prsti kod dirke priča kumi najnežnije bajke. Zalud uzdah iz grudi pastirke, zalud suze moje stare majke. Dobar glas. Ide da stavu se. Ja. Ne moram jedno. Majko. Ne moram vrat. Evo, pušio. Tu ludnju. Valjao, sad ću nam.